Polaganjem cveća ispred tri biste u krugu preduzeća i lomljenjem slavskog kolača sa prijateljima i poslovnim saradnicima, obeležen je Dan preduzeća i krsna slava valjaonice Bakra Sevojna. Sevojnička valjaonica Bakra ove godine obeležava 73 godine postojanja i rada. Mi smo danas odlučili da ova proslava bude vrlo skromna, što bi rekli u Srbiji u krugu porodice, i mi se spremamo da budem otvoren za jednu veću proslavu, 75. godišnjicu valjaonice Bakra, koja će biti prikladna tim godinama i tako dugoj tradiciji, tako da ova godina je naravno u skladu sa tradicijom da je obeležimo, ali kao što rekoh, jedna malo veća proslava nas sve očekuje i nadam se da ćete svi biti tu kada je budemo obeležavali 2025. Prethodna godina, pored svih izazova, što ćete čuti od našeg generalnog direktora, je bila vrlo uspešna. Nadam se da možemo i bolje, uvek treba stremiti ka boljem, ali u ova nesigurna vremena ovakav uspeh je dosta dobar i kao što rekoh, mi ćemo pokušati da i iduće godine budemo prvenstveno odgovorni prema svojim zaposlenima, prema svojim partnerima, prema svom okruženju i pokazivati lokalni patriotizam koji ja volim da često istaknem, jer smo mi, što kažu, svi na istom brodu i mislim da je veoma bitno da se podržavamo, da smo dobre komšije, naročito pričamo o našim poslovnim partnerima, Prvom Partizanu, Impolu i svim drugim firmama. Veoma je važno da te sve firme koje posluju u ovom regionu se drže zajedno i da zajednički beleže uspehe, jer je mnogo lakše kada imate podršku u komšiluku i kada imate podršku od onih prvih koji su vam najpreči. 13,8 miliona evra neto profita u prošloj poslovnoj godini, kupovina fabrike bakarnih cevi u Majdanpeku, 130 novozaposlenih, samo su neki od pokazatelja poslovanja valjaonice Bakra Sevojno za prošlu godinu. Da se više čuje reč uspešnih privrednika, ističu u menadžmentu valjaonice, bila bi najznačajnija podrška države poslovanju celokupne srpske privrede. Ušli smo u 22. godinu sa dosta straha, sa dosta otvorenih pitanja, manje više smo ih uspešno prebrodili, napravili smo vrlo korektan rezultat, više nego dobar, kao najveći u zadnjih 20 godina, pre svega finansijski, ali međutim, ja mislim da smo mi daleko od onog što može ova fabrika. I upravo planove koje imamo, rad koji imamo, pre svega kroz implementaciju, prenos fabrike bakarnih cevi iz Majdanpeka je ozbiljan trud, rad i ozbiljan izazov za tehničku inteligenciju ove fabrike. Znači, ova fabrika, imao sam teške muke da sa 3300 svedem na 1100 i uvek sam gledao da smanjujem, da racionalizujem. Sada je Bog dario da imamo situaciju, ali realno, da zapošljavamo, zaposlili smo znači 130 radnika, sigurno još kroz realizaciju nove alatnice i drugih stvari koje treba da radimo, primit ćemo još najmanje 20 ljudi. To je neka dobra priča za ovo vreme, za teško vreme, gde uglavnom se dolazi do krize, do straha, do stagnacije. Mi nemamo strah, mi vidimo viziju i misiju ove fabrike, da se vrati na stare staze, ali pomalo očekujem da okruženje nam pruži ruku, jer mi imamo pravo na to. Ne može valjaonica Bakra da zaposli 130 ljudi, da investira 7-8 miliona, da ove godine nastavljamo sa tim trendom do 10 miliona, a da zato nemamo nikakvog efekta. Da nemamo nikakvog efekta i kad uđete u bilansu, u analize, u zakon, u propise, vidite da to donose ipak ljudi koji nemaju veze sa praktičnim životom i sa privredom. Nije logično da poreski kredit, minusnu poziciju za smanjenje poreza na dobit, nemamo mi sa 8 miliona, bez obzira da li je nova ili polovna oprema. Ako kupite
polovnu opremu iz inostranstva, to je odbitna stavka ako kupite u Srbiju, nije. I tako, pravo da vam kažem, ima toliko nelogičnosti, toliko problema, nismo mi, niti sam ja nešto posebno pametan i vanzemaljac. Ja sam samo čovek iz prakse i života i oko mene ima puno ljudi koji znaju. Neka zonu mene, Ninka, Dola, nas 5-6 direktora i to će biti dobro za državu. Da im kažemo, da im ukažemo. Mi ne kažemo da ne platimo. Mi kažemo treba da dodatno nam se da daha, da ulažemo u investiciju, u razvoj, da bi bilo novog zapošljavanja, da bi bilo nove, novostvorene vrednosti i da svima nama bude zadovoljno. Valjaonica Bakra Sevojna također, kako je danas istaknuto na proslavi Dana preduzeća, ima i progresivnu politiku novozapošljavanja sa posebnim akcentom socijalno-odgovornog odnosa prema zaposlenima.